Evo stiže sljedeće za prevrtanje. Opa! Poštovani prijatelji, danas ćemo da pravimo palačinke. Znači, treba nam litra mlijeka. To je neka mera koju ja pravim. Znači, litra mlijeka, pola kile brašna, prilike. 4 jajeta. Može 3 jajeta, može 4, može 5, ja stavljam 4. Znači, šta radimo? Prvo stavljamo ovako i jaja. 4 komada. Evo ovako. Tako. Evo ćemo da izvadimo. Tako. I ovako. Ovo baš neće. Dobro. Tako. Stavili smo 4 jajeta, sad ćemo to da umutimo. Evo ovako varjačom se to brzo umuti. Ta smesa za palačinke treba da se napravi vrlo brzo. To treba da bude gotovo za manje od 5 minuta. Nema tu neke velike filozofije. Znači ovako lepo umutimo jaja. Dodamo malo soli. Vrlo malo. Dodat ćemo malo šećera, otprilike. Ja to znam otprilike, eto. Tako, to je dosta. To opet malo izmešamo. Sad neke generalne mere koje ja koristim je, znači, na litru mlijeka stavim 4 jajeta i stavim pola kile brašna. To je znači načeo sam, evo sad, ovo, tu ću da stavim pola toga prilike. Tako. Ako preterate malo sa brašnom, nije problem. Uvijek možete dodati malo više mlijeka. Ili
malo kisele vode ili ja dodam malo gaziranog nekog soka na kraju. Sad postepeno dodajemo mleko, ali mora postepeno da se postigne glatka masa. Ako bi vi sad odjednom istresli celu litru mleka, to bi se zgrudvalo i ne bi mogla da bude glatka masa uopšte, ne bi valjalo. Znači mora postepeno se dodaje. U masu obično dodam i ulja, da se ne bi lepilo. Evo, prilike, toliko će biti dosta. Sve se to lepo sjedini. Evo vidite kako je postalo homogeno. Sada ćemo dodati još mleka. Za to vreme sam uključio ringlu da se greje. Tako da palačinke odmah idu na vruć tiganj. Ovo mora energično da se meša. Mora tako iz 3 ili 4 puta da se dodaje mleko i da se posle svakog dodavanja meša, da se ne bi izgrudvalo. Sad se već lepo uobličila masa. Mislim, ima lepu teksturu. Ona treba da bude gustine jogurta, gustog jogurta prilike, kad je napravljena. Dodat ćemo i preostalo mleko. Sad može sve oko da se surdukne. Da se iskoristi ovo malo što ima, šteta da propada. I ovo vam je osnova za palačinke. Jaja, brašno, mleko, so, šećer, ulje. Sad može neko recimo da natre koru od pomoranđe ili šta ja znam da bude malo egzotičnije, ali sve zavisi kako ko šta voli. Ako bi recimo sad natreo ovde jabuke i to ispržio kao palačinki, to bi bile jabuke u šlafroku, takozvane. Ali to danas nećemo praviti, možda jednom drugom prilikom. Mislim da je ovo sad već ok. Malo ćemo još staviti ove kole, da nam da tu gaziranost. A ulje se obavezno stavlja u palačinke, budu ukusnije i budu mekše. Jer ako vi ne dodate dovoljno masnoće, one će da budu kao hartija. Krte i bezukusne.
Znate onu izreku da bi jelo bilo slasno, mora da je masno. Mislim sad, nije mi bila namera da napravim stih, pa da se rimu, ali eto tako ispalo. Svako jelo je slasnije ako je masnije. Evo ga, to bi bio fil. Ne znam da li je prošlo 5 minuta i fil je već napravljen. I sad ide da se prži. Evo vidite tekstura kakva je. Odnosno, nije fil, nego smesa za palačinke, ajde tako da kažem. To je to. Evo, zagrejan tiganj. I šta sad radimo? Uzimamo ovu kutlaču. Po pravilu bi trebalo jedna ova kutlača da se stavi, jer ja stavljam dve. Moje palačinke su duplo veće od običnih. Zato što me jednostavno mrzi da pečem 15 palačinki, ja ih ispečem 7-8, evo vidite ovako duple, pa mu to dođe na isto. I sad to ide na ringlu. Ovdje sam doneo samo zato što mi je lakše da snimam. Sad to ide na šporet. Evo, lepo se peče. Još malo pa ćemo da prevrnemo. Mislim da bi moglo i sad da vidimo. Da. Sad ćemo da prevrnemo. To baš nije lako. Evo ga. Uspeo sam. To treba vežbati. I sad još jedno minut prilike s druge strane, pa je gotovo. Evo, palačinka je gotova. I to je jedna veća palačinka. Sada ćemo odmah da stavljamo drugu, da se peče, a ovu ćemo da filujemo. Znači, opet ista procedura. Malo ovo promešamo i stavimo još jednu. Znači, u jednom potezu faktički ispečemo dve regularne palačinke, zato što je ova duplo veća od dve regularne. I to sad ide opet na ringu. A ovu palačinku ćemo da filujemo. I tako znači radimo dok ne utrošimo celu masu. Dok se jedna palačinka peče, ova koja je pečena, nju ćemo da filujemo. A šta imamo ovdje za fil? Imamo, mislite šta je ovo? Ovo je jedan divan pekmez koji je moja mama pravila. To je pekmez od kajsija. Domaći pravi pekmez od kajsija. Evo, pomirišite. Osjetite miris, ne osjetite. Dobro, ali vidite da izgleda lepo. Uzmemo lepo ovako jednu supenu kašiku. Ovako razmažemo. Ko voli malo slađe, možda stavi šećer, ali nema potrebe pošto je pekmez dovoljno sladak. Evo ovako lepo razmažemo. Tako. I evo ovako uvijemo. To je malo deblja palačinka, znači ona je vrednosti dve regularne. Evo ovako malo je još sredimo i evo ga.
debela, lepa, velika palačinka, domaća sa domaćim pekmesom. I tako radimo dok ne napunimo ovaj tanjir. Otprilike od te mase negde oko 8 ovih debelih velikih palačinki treba da se napravi. Opet da vam demonstriram kako se prevrće palačinka. Ona donja strana je gotova, sad ćemo da probamo da je prevrnemo. Znači ovako malo uradite i hop, evo ga, uspešno. Ko ne zna, taj može sa špatulom da je prevrne, to ću vam pokazati na sledećoj palačinci. Odnosno na palačinke. Gotova je ova palačinka. Sad ćemo da je nafilujemo. Ista procedura. Jedna dobra kašika toga. Tu surduknemo i ovako se to lepo razmaže. Može eurokrem, ko voli, ja ne volim, zato što to je malo smučljivo. Palačinke su masne, kao i krofne recimo, ja ih ne volim sa eurokremom, nego sa džemom ili sa pekmezom, zato što on daje drugu notu, ono ako ide malo na kiselo, a palačinke su masnikave, pa onda taman dođe kako treba. Znači lepo uvijemo. Ovako malo utapkate, vidite, da se taj pekmez raširi svugde. I pazite, malo je vruće. Ne malo, nego malo više. Pazite, jagodice da ne ispečete. Evo, palačinka broj 2. Vidite, pojedete 2 ovakve palačinke i Bog da vas vidi. Šta vam fali? Evo, pogledajte. To vam je za večer. To je ko recimo 4-5 regularnih palačinke. Vreme je ova da se okreće. Ako niste sigurni da preokrenete onako da bacite u vis, onda uzmete lepo ovako špatulu, ovde malo zahvatite, vidite ovako, i samo ovako hop, i gotovo. Znači s tim. To je za one koji nisu baš mnogo spretni. Evo lepo se peče. Ova strana nije jako ispečena, neko voli malo živuljave, neko voli pečenije, sve zavisi od ukusa. Ali druga strana se u principu peče duplo kraće nego prva. Kad počne da šeta ovako palačinka, onda pri kraju. Ajde sad da vidimo je ova gotova. Znači opet malo vežbamo prevrtanje. Znači ovako i hop, nije loše. Ajde još jednom, hop, eto. I to je gotovo. Sad ćemo da filujemo, a sledeće se peče. I tako dok sve, ponavljamo postupak, dok sve ne završimo. Boga mi ima tu posla, znači oko palačinke, tu računajte, ako pravite ove deblje ko ja, znači to će vam trebati 1 sat vremena minimum. Ako pravite one tanje, klasične, to ima da vam uzme 1,5 sata, možda i 2. Zato što je to pipavo, ima posla dosta.
Kao što rekoh, ne treba to mnogo da se oteže. Može se biti praktičniji. Znači pravimo ovako malo veće pa onda ide brže. Ova palačinka je malo ispala rešije. Kažem ko šta kako voli. U međuvremenu sam našao ovaj pekmez, odnosno džem od šljiva. Čini mi se da je. Vrlo je dobar i njega ćemo da stavimo. Ja obožavam i od šljiva i od kajsija. Dobar i jedan i drugi. Ovo je 5. palačinka, čini mi se. Otprilike još 3 ili 4 i to će biti to. Evo stiže sledeće za prevrtanje. Opa! Ovo je 7. palačinka, znači još jedna ili... Evo je zadnja. Hop! Gotovo. Znači palačinke su napravljene. Da vidimo koliko ih ima. 1, 2, 3, 4 i ova jedna ispod 5, 6, 7, 8, 9 komada. Znači 9 palačinki od litre mleka i pola kile brašna i 4 jajeta. To vam je mera. 9 debelih duplih palačinki. Znači to vam je 18 redovnih. One su lepo nafilovane sa ova 2 pekmeza. Vidite. Pojedete 2 ili 3 i to vam je večera. Šta će vam više? Eto, toliko od mene za ovaj put. Šteta što ne možete da probate sad te palačinke, vrlo su lepe. Evo ja ću jednu da probam, baš da vam kažem kakva je. Fantazija. Nije što sam ja pravio, ali vrlo su ukusne. Pa izvolite. Prijatno i vidimo se sledeći put.